Sombrero na kiši. Opet smo ovde u improvizovanom studiju u VIP roomu sale 2 Gamescona drugi put ove godine. S nama su ovde sa moje leve strane Adam Bro, a sa moje desne strane je Miloš Lalić sa kanala Zizo Gaming. I jednog i drugog ste mogli vidjeti u reportaži Gamescona koji se radio prošle godine za IT magazin, pa eto, imat ćete u onoj kartici gore da pogledate to. Ćao, Adnane. Jao, vidi njega, čao. S nama je ovde Adnan, pa Adnane, pre svega mi reci kako je tebi na Gamesconu sad. Pa, obzirom da mi je ovo već druge godine na Gamesconu, moram da priznam da vidi se veliko unapređenje od prošle godine i moram priznati da stvarno svaka čast organizaciji, jer sve je super organizovano. Bio si prošle godine, pa da li je ove godine bolje od prošle godine? Ili ti je ipak onaj, kako bih rekao, taj prvi dodir sa Gamesconom ostao onako bolje upamćen nego ovaj? Pa znaš kako, moram da priznam da mi je prošle godine nekako bilo, sve je bilo u ovoj jednoj sali i nekako je bilo manje sve i mogao si sve da vidiš, a sad moraš da pješačiš čak do tamo što nije. Ne voliš da pješačiš? Iz Crne Gore sam. A da, vi ste lenji ljudi. Znam, i moji su porijeklom iz Crnu Goru, tako da sam ja veoma lijenja osoba. Razumijemo se. Razumijemo se. Sa moje desne strane je Miloš Alica, kanala Zizo Gaming. Pa Miloše, pre svega, ako možeš da mi kažeš kako je to tebi, neke tvoje impresije, impressions. Isto što je Adnan rekao, ono, bilo je opuštenije malo prošle godine. Sada je sve onako, što se kaže, vrbi od ljudi, ali... Da, primeti se da je dosta napredovalo, što je zapravo njima i bio cilj, jer na osnovu prošle godine se moglo vidjeti u šta će ovo otprilike da se pretvori, tako da ono. Pa mislim, festival iz godine u godinu mora da raste. Mora, tako je. Sve što raste, htjelo bi da raste, neka raste i treba. Treba da raste. Sve što raste, te htjelo bi da raste. Raste, treba da raste. Tako je. Malo mi reci nešto o tvom kontentu na YouTube-u. Za oni koji ne znaju engleski, kontent je anglicizam koji znači sadržaj. Pa, kao što je Adnan fanatik za GTA, tako sam ja fanatik za sport, odnosno FIFA. Tako da, to je ona glavna tema zapravo mog kanala. Ali... Moram te prekinuti, čekaj, si to rekao FIFA? Tako je. Zašto? Mislim, ono, zašto igraš arkadu, a ne simulaciju? Kako je PES? Zato što je FIFA daleko bolje od PES-a i svi koji igraju znaju o čemu se zapravo radi. Naravno, ima sukobi mišljenje, ali uglavnom, uvek će biti podeljeno. Kao što... Uglavnom, PES je bolji. Hvala ti na intervju, doviđenja, doviđenja. Adnane, dobar dan, opet. Tebe sam morao pitati nešto o tvom sadržaju na YouTube-u, rekao je da si GTA da, fanatik. Pretekao me čovjek. Da, snimam uglavnom GTA, što bi rekli, GTA freak. Međutim, ne snimam sad ja klasične gameplay-eve GTA, već snimam. Trudim se da sadržaj bude što zanimljiviji, pa onda ubacujem skrivene poruke iz GTA, neke trikove i tako dalje, tako da to je to otprilike. Mada nađe se tu i neki drugi sadržaj s vremena na vrijeme. Vidim da je izašao Jetpack u GTA 5 i meni je i dalje onaj San Andreas nekako draži i bolji, ali eto ti si igrao, ja nisam kupio taj DLC, mislim nisam ga još našao na torrentu, pa eto, kako su impresije o tom Jetpacku? Pa prije svega moram da pohvalim, dobar si novinar, istraživao je malo, tako da svaka čast. što se tiče tog pitanja, iskreno Jetpack je malo mnogo lošiji od San Andreasa. Očekivao sam mnogo, verovatno ne treba da se očekuje puno od nekih stvari, jer baš sam očekivao previše i zapravo nije to to. Skoro se razočarao sam se. Drugačije, pošto San Andreasu je već postojalo tako nešto i navika je ostala da tako nešto funkcioniše i izgleda tako i onda sad kada je to malo novije urađeno, ono, malo razočarenje, mislim. Može da se vidi da je Rockstar tu sad htio da ide na realizam, jer Jetpack je urađen po pravom Jetpacku koji postoji i verovatno ono što realno možda nije baš najbolje. Ja mislim da tebi najdraži San Andreas, je li tako? Da, da, svakako. Meni je najdraži Vice City. Pa šta je ono što te privlači San Andreasu? Pa pazi, Vice City je klasik i jako, jako dobar, ali prosto San Andreas je za jedan stepen bolji, jer prosto ima jaču priču, ima dva grada plus, tačnije ima tri grada,
i prosto ne znam, to mi je ovde stoji, to je to, ne znam, stvarno. Ja sam igrao i trojku, igrao sam i Vice City i onda sam igrao i San Andreas, samo što San Andreas nisam mogao da igram kod sebe jer sam imao jako loš kom koji nije mogao podrži. I negde GTA 6 bih voleo da vidim nazad u Majamiju, tačnije u Vice City-u. Jer po meni Vice City ima taj neki duh mora i kao Havaja i Majamija i svega. Da, podsjeća me na ono 80. godine, ono je cool vintage. GTA ima neku svoju priču, ono, to i jeste u suštini, ne vedem. Svi koji prate moj kanal, već sam snimao dosta videa na bazi Vice City-a, znači GTA 6 se održava u Vice City-u, jer GTA 5, u GTA 5 se nalazi dosta easter eggova za Vice City. Tako da, možda, najverovatnije će možda i biti. Da li ti se čini da je trenutni glas, grad u kome se održava GTA 5, to se održava i San Andreas i trojka, ja mislim, je li tako? Samo San Andreas. Da li čini da je možda previše puta iskorišćen i već nekako možda dosadio ljudima? Pa znaš kako, to je Los Angeles. Da. I ako je iskorišten ponovo, unaprijedili su ga u nenormalnim razmjerama, tako da ja nemam ništa protiv toga, ali stvar, sve je do ukusa. Hvala vam na intervju i ovim bi zaključio ovom rečenicom, PES je ipak bolji od FIFA. Doviđenja. Sombrero na kiši.